А то там могу сад спавам, а? Ја тут рис... Рис. Могу сад да мало ја отспавам. Да, отспавам. Одрема и мало. Почнемо любови с почета. Без првот загрывает. Nešto žestoko, jako, čvrst. Ili krevet. Pa, može bude čvrst krevet po ključ. Da. Kaljo! Ali... Šteta mi je, mislim, šteta, nije mi šteta toliko, ali... Mogla bi biti sama u sobi ceo vikend, ali sad nisam više sama u sobi zato što mi je smrnelo i mijenjala sam sobu. Ali bolje mi je da sam sa nekim u sobi pa da se naspavam, nego da sam sama u sobi i ništa ne spavam. Iz pogrešnih razloga da ništa ne spavam. Znaš, ono... I da ti peškiri smrde po cigarama, ne možeš, šta ćeš, ne, nemaš. Peškiri? E, sve mi je, sve, nemam spore. Da, znaš kako je okupatio smrde? Može je neko puši, negde ispod... Da, ali bila je ventilacija i sve je meni u sobu. Zato meni sam smrdila, a kad sam se istuširala, kad sam počela da se... Oj, Bože, Isus. Hvala Bogu, nema to problem. Pa, juče, sinoć kad je došao Ejt, došao mi je u sobu da me pozdravi, odmah kad je ušao u sobu, kaže me, pa jesi ti pušila tu? Kaže, meni mu nisam, nisam mora. A može on pa, joj, kako ti smrdi. E, pa, to mi je to. Mislila sam da će biti bolje kasnije, ali nije bilo nikako, tako da... Ne znam, možda mi je ventilacija iz bara ili ne znam odakle da mi je to došlo. Čekaj, ti si uključila ono kad si ušla u sobu ono da podesiš ventilaciju? Ne, i kad sam je gasila, stalno je smrdelo. Ali mene mi izdeni ni uključena ono ventilacija. Na sebi što je bilo na krevetu i još mi je bilo hladno. Tako da... Onda znaš da moja soba nije bila u redu. Juče da sam se zagrijala, otišla sam u kupatilo, otvorila vruću vodu, da sam se saunu napravila u kupatilo da mi je bilo toplo. I tako sam sjedila tamo. Ne znam, mislim skupo, kako ću da dobiješ ti po glavi, nisi ni svestan, a bolet će te mnogo. Kad smo došli, dobili smo bračni krevet, ja i Lesa. To je Lesa došao... Lesa, ja sam s Lesa u sobi. Aha, okej. Ja sam došao uveče oko 8, pola 9, a on je došao uveče oko 1-2. Ja ulazim u sobu, vidim ono krevet bračni, on nešto jasnuk je razbacao, vidim da već leža po celom krevetu, je rekao, dobro, ovdje nešto nije dobro, ovdje mora se menja. I onda bio Ilija tu odnes nama, i on kao, ajde, promenit ćemo vam sobu, znači dobili smo normalno dvokrevetnu sobu. Aha. Thank you.
lokala.